Srbija šokirana na najnovijim informacijama. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić negirao je danas da je otac dečaka ubice koji je 3. maja izvršio masovno ubistvo u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu za obuku u pucanju koristio streljanu BIA. Gašić je na sednici Skupštine Srbije odgovarajući na pitanje poslanice Narodne stranke Ivane rekao da postoje snimci na internetu koje je postavio ranije otac dečaka na kojima se vidi da oni koriste streljanu u Beogradu. On je rekao da zakon oružju za svih 90 je nešto streljana koliko ih ima u Srbiji, predviđa kako mogu da radi kontrolu njihovog rada, kao i da je dalja istraga o radu streljane koju su dečak ubice njegov otac koristili posao tužilaštva i istrage. Da, nenormalno je voditi dete u streljanu sa 12 godina. Neistina je da je dete oca, da je otac deteta vodio u streljanu BIA, rekao je Gašić. Ovom prilikom se izvinjavamo na greškama, jer su tekstovi pred nama takvi da su teški za pročitati, odnosno loše napisani.